I iz Čačka u ovim trenucima polaze autobusi za Beograd. Tamo je naša Vukica Lazović. Vukice. Tako je, evo mene na jednom od mesta, na jednoj od lokacija iz Čačka, odakle kreću autobusi sa ljudima koji žele da prisustvuju skupu u Beogradu Srbija Nade. U Čačku je padala kiša, oblačno je vreme, ali kažu to sluti na beriće, majska kiša, uvek sluti na plodnost i na nešto dobro. A ja ću malo porazgovarati sa ljudima koji će otići na skupu u Beogradu, zašto žele da idu tamo, šta su njihovi razlozi. Dobar dan, može pitanje? Može pitanje, idete za Beograd, ili tako? Šta očekujete od skupa? Idemo da podržimo našeg predsednika, ovo je jedan od najvećih skupova istoriji, da ujedinjeno podržimo razvoj i napredak Republike Srbije. Šta ti kažeš? Pa idemo da podržimo politiku Aleksandra Vučića, verujemo u bolji u napredak Srbije kao i do sad. Šta je to što te navelo da veruješ u politiku predsednika Aleksandra Vučića? To je jedini čovjek koji će da Srbiju unapredi. Idemo da ga podržimo. Dobro, šta očekuješ? Kakve poruke? Najbolje poruke za napredak Srbije, bez napreda Srbije. Hvala puno. Evo, oni samo što nisu krenuli, dakle, više od 50 autobusa sa 7 lokacija iz Čačka kreće za Beograd, a ono što raspolažem informacijama da recimo iz Zlatiborskog okruga je krenulo oko 10.000 ljudi stiže u Beograd na skup Srbija Nade, tako da verujemo da će ispred Skupštine zaista to biti jedan od najimpozantnijih skupova u poslednjih 10-15 godina. Toliko za ovo uključenje. Studio. Hvala Vukice.